Poštovano publiko, dobrodošli u prvu ovogodišnju epizodu Dobar, loš, zao, koja je tradicionalno epizoda pod šajkačama. S obzirom da se bliži proslava Srpske nove godine, mi tradicionalno uvek tu epizodu pre tog svečanog događaja obeležavamo sa šajkačama. Šajkača nas je rodila, njoj zahvala. I nekako se na fin ovaj naš styling nekako se onako nastavlja na ovu varijantu sa lomačama koje su bile upriličene. Umesto paljenje badnjaka, palili smo lomače. Tako da, eto, Mare je još povrh svega toga sve ovo začinio i sa adekvatnom majicom, je li tako? Nenade, prvo da ti kažem, ne valja ti ništa najava. Dobro. Evo ja ću. Ajde. Dragi gledalci, dobrodošli u srpsko novogodišnje izdanje Dobar, loš, zao, srećan Božić, srećan dan Republike Srpske. Ja sam Vojvoda Mare, ovo je Nenad Kulačin Misirac, koji vas je upravo na čudan način pozdravio. Sve mi deluje kao da ćeš da preletiš, Nenade. Na ovu stranu. Na neku stranu će da preletiš. Ne, ne, ja se samo stvarno izvinjam što nisam rekao sreće nova godina i Hristos se rodi. Vaistinu se rodi, tako je. I čekamo saveznike i ove godine da se iskrcaju na Jadran kako bismo konačno krenuli u proteste protiv izborne krađe. Da, e, i baš... Ovi komunista. I baš odlično. Šta? Odlično, jer čekajući saveznike da se iskrcaju kod sutra, nas. Sutra, ja sam čuo, sutra će da se iskrcaju i onda mi krećemo ne, ja u akciju. Ja sam čuo da mi nećemo da krenemo dok ne bude lepo vreme. Mnogo će biti hladno za Srpsku novu godinu. I to je, krićemo se po kolibama, pićemo rakiju, ješćemo, kuvaćemo vino, prasetim, nećemo ništa nemoj ni da, da kuvamo. Jedemo, više sve nema. Naš, izjeli smo, sve smo sve izjeli. Sve će naš narod koji nas najviše voli, voli da to, kuva, e, da nam sprema. Mi ćemo da idemo od kuće do kuće da kažemo alo domaćine. Evo ga! Gdje si Ćuta? Evo, stigo nam je gost. Gdje si Ćuta? Imamo i za tebe, ej. Imamo i za tebe kapicu, nemoj da brineš. Da, da. Evo, došao nam je Ćuta. Eto, Ćute, eto nas, a evo da čujemo šta kaže... Rad Turcima. Šta kaže i prezident o iskrcavanju saveznika. Ajde. Dakle, te Gonzalese i ostala čuda, to mačku o rep, uskoro Republička izborna komisija konstatuje u skladu sa zakonom i u skladu sa najmanjim brojem prigovora i žalbi u istoriji srpskog izbornog procesa rezultate. Idemo na formiranje vlade, Narodne skupštine, posle toga konstituisanje na konsultaciji oko formiranja vlade. Formiranje vlade, 1. decembar 26. je naš cilj da završimo sve, da završimo ogromne projekte u visini čak do 15 milijardi evra i moramo da se koncentrišemo, posvetimo svemu tome, a onda 27. je godina za izbore na svim nivoima i eto prilike. On je rekao, idemo na formiranje vlade, na formiranje vlade, pa na formiranje vlade i do 2026. 1. decembra biće gotovo sve, to jest formiranje vlade. I ovaj, prepričao je neki crtani film koji je gledao, ovoga mačka Silvestera i brzo Gonzalesa, da se mački okačio rep, malo zna se da je on munjen za novu godinu, naročito previše je gostovao i na novu i na novogodišnje veče i 2. januara i na Božić. Znači, umorio se čovek i ovaj, umorio se Šime. Što neš, ajde da se da sad uđemo u ovog drugog, ovog dosadnog Vidojkovića. Kada on krene da baljezga bilo šta, to više ne vredi slušati. Ja sam pokušao da gledam, jel, imao sam novogodišnje raspoloženje, pa sam tako gledao i Zvezde Granda 7 minuta. Nemoj da pričaš. Svega mi, nije loše. Nije loše, ja pevaju to, ona deca dobro. Ja to gledam. Re, pevaju ona deca. Jedino me nervira, ona je žiri što se svađa stalno. Ali to je valjda fazon. I malo mi se žiri ne sviđa, ali dobro. A jezu. Žiri je disku. Onaj bosanac je simpatičan. On je simpatičan, mili je naš, ovo sve bre na prednjačka.
ali Saša Popović je tu glavni, znaš, kao to je neki drugi žiri. Ma jeste, ali on je isto, on je tu. Šta je on? Više on je Bogi Batina, bre čovječ. A više je on uz naprednjaka. On je vojvoda od Granda. Ovaj, elem, gledao sam i ovog frika više puta i shvatio sam, znaš, da on već, evo i ovde smo to videli, razvio je zbog prevelikog pojavljivanja, na prečestog pojavljivanja na televizoru, on je razvio sposobnost da misli o ko zna čemu, brate. Ko zna što da govori? Ovde je jasno rekao da ne dolazi u obzir nikakva... Ne, šta je tačno rekao? Rekao je Gonzalesa, možete dokačiti mačku re. Šta je to rekao? Da li on to uvati otišao u prošlost pa preporučuje Miloševiću? Ko je pominjao Gonzalesa? Gonzales do duše i žalje živ. Ne, ne, ti sada karikiraš. On je time jasno... On karikira? Poslo. On karikira, ali ti nećeš da kažeš suštinu da je on otkačio tu priču i da on... Pa on je poznat. I da on žuri da formira žuri, skupštinu. Da formira i... vladu do 1. decembra 2026. Ne, to opet nisi dobro razumeo. Ne radi ti nešto mozak dobro do ove godine. Kad ne rade! Teško je bilo. Moram ja tebi da sad odgovorim. Krio sam prvo, se od komunista. Prvo da ti kažem jednu stvar. Cele praznik. Žuri da formira vladu. Ko žuri? Nenade, nos u dupe turi, da ti kažem ja po srbijanski. Posle prošlih izbora i svih unazad. On je uvek kasnio sa formiranjem vlade. On je psovka, nemojte mi ovo biti. On je čekao poslednji istek zakonskog roka da bi formirao vladu. Dobro. Sada žuri da bi opoziciju što pre uveo u skupštinu, da ispadne da je sve u redu i da pokaže strancima, eto i to oni se bune, ali su ušli, prihvatili mandat i tako dalje. A zašto mu se najviše žuri? Uopšte nisi ukapirao da je rekao jednu magičnu cifru od 15 milijardi evra. Za Expo. Do 2026. godine 1. decembra. Mora da vratimo. Prvo, ta cifra je sa 12, porasla već na 15. Prvo je bilo 12, ali je otišao na 15. Do 1. decembra... Za Expo? Da, do 1. decembra 2026. godine ta cifra, Bog te pita koliko će još da bude milijardi, što meni govori da se sprema pljačka vanzemaljskih razmera kakvu Srbija nikada nije videla. Samo jedan podatak, ne znam da li si video da je za olimpijadu koja će ove godine biti u Parizu je predviđeno se potroši nešto više od 4 milijarde. Među 4 i 5. E sad, ja ne znam šta je to Expo, Nenade. Ne znam, ajde mi objasni, molim. To su avioni, kamioni. Znam da je rekao da će nekim letećim automobilima ljudi da dolaze na taj Expo. On je, dakle, ja sam slušao, ja sam pokušao da ga gledam kod Jovane Jeremić. Vidjet ćemo inset iz toga u Magarećem kutku, ja mislim. Ne, vidjet ćemo i sada u prvom delu. U Dejove čistunac? Da. Dobro. Elem, mene je tu dosta, mi je smetala ta crvena boja. Ti znaš da ja crvene ne volim. Je crvena je pozadina, a on još crveniji. E, da, to mi je čudo. Što je tako crven bio? Da li je šlog? Ma nije. Da li je? Nije, ja sam čekao 5 minuta, rekao, ako se sad ne prevrne, onda šlog nije. Onda si se ti šlognu. Onda da sam... se ne bi šlognu, ti si prestao da ga gledaš. Jes par puta se zakašljao, ja rekao, evo ga, ali ništa. I onda kad sam ga čuo, onda sam prekinuo da gledam, nisam ovo. Zaista uhvatio sam sebe da mi kreću grešne misli, kućaš grešne misli na Božić. Na Božić. Ovo je demon mi to izaziva. Morao sam tri put Bogu da se pomolim i 4 rakije da popijem, da se smiri. Elem, slušao sam na radio u Beogradu dva vesti. Siže njegovog izlaganja. On je rekao, ako ne možemo da se dogovorimo oko Kosova, šta pričaš, bre? Kosovo, da li ste te Srbije? Šta se dogovaraš? Šta više? Ako ne možemo da se dogovorimo oko Evropske unije, šta se dogovaramo? Mi smo Evropa, bre, pre Evrope bili. Jeli kašikama, dok su oni jeli nogama. Ali, kažem, moramo da se dogovorimo oko novog cilja, oko novog nacionalnog cilja, da se ujedinimo. Za Expo. A taj cilj je Expo 2027, gde će oni da se po zakonu Lex Expo Specialis, predviđeno je, brate, da se bez tendera uleću firme kao Ordo Ortaka od Burazera, od Kuma, razumeš, i da naplaćuju koliko... Pa što ti kaže, zato fakture se njemu žure. Fakture izbacuju osmocifrene, ne može onaj papir... Mora Šampač ne može. E-faktura mora da ide. To mora e-faktura, Nenade, ne znam da si čuo, to je novo u ovim tim komunističkim zemljama...
e-faktura, jer mi možeš... Mi smo to rani na crtu radili. Možeš, pa... e-faktura može nenormalno mnogo cifara da stane. Ne treba ti papir. Ti njihove fakture, na ovaj ogromni scenariju koji mi imamo, ovaj, tu ne može da stane cifara koliko će oni da se pa da naplaćuju Expo. Biti... Svaka čast. Ali ja se nadam, da li će Expo Nenade biti možda iznalazna strategija, osim što će biti ulazna nama u džep? Ne znam, vidi, ja se plašim da mi ulazimo u takav sistem koji mi najviše liči na beloruski. Znaš, da će onda bude, evo sad su Belorusi usvojili zakon u Skupštini, po kome, donet je zakon po kome Lukašenko, predsjednik Belorusije, ne može da bude krivično gonjen. Razumiš ono, mislim. Očekujući to i kod nas da se desi. A da ja se u tom slučaju uzdam u Poljake. Vidim da su se Poljaci, braća Poljaci su ozbiljno napikirali tu gamad. Ne, ja se plašim da mi srljamo ka tom beloruskom sistemu. Video sam da si pisao. Da, i mene to strašno plaši, jer u tom sistemu nema mesta za nas. Video sam da si nas stavio između Belorusije i Severne Koreje. Ma da, ali Severna Koreja, ipak nismo Severna Koreja. Ovo što ti ja radimo je dokaz da ipak nismo Severna Koreja. Ajde. U Severnoj Koreji ovako nešto ne može niko da pomisli da radi. Tako da su mi to malo preuveličano. Ali ovo u Belorusiji... Nenade, oni... Znaš, on 10% plate... Nenade, da ti objasnim nešto. Pod jedan u Severnoj Koreji nema interneta. Pa to ti tako kaže. Da zato ne može ovo. A kod nas ne može na televiziji, to da. Smo videli. Ne, to, ali hoću da ti kažem da je, znaš, malo je to... znači, u narednih... do ekspa... 100 godina! Ja prvo očekujem da ta Evropa, ako bude ovaj nastavi ovako da se ponaša da radi, ja očekujem da ta Evropa bojkotuje Expo, jer kako da dođu kod nekoga ko će biti ogoljeni diktator do 27. godine, da dođu i da, ne znam, mu daju legitimitet. Nije bitno, jebote. Znači, ko će doći na Expo nije bitno, nego ko će ga organizovati i koga će para za to uzeti. Pa. Da će da doći ćemo ti ja, evo. Bićemo, Bože zdravlja, tad još tu. Ali snimaćemo, u kom svojstvu? Imaćemo specijal Dobar loš deo sa Expa. Da, i možda ćemo biti u robijaškim modelima i kopati tamo kanalizaciju za Expo. Nemoj mračiti, Nenade. Ne mračiti, nego ti kažem. Do tad će saveznice se iskrcaju na Jadranu. Biće sve u redu. Da. Tad ćemo i mi krenuti u akciju. Ali, čini mi se, 2. januara Vezdana je bila ideja da, odnosno... najava da će Srbija da vrati vojni rok. Op, da nakrivim kapu! Opa! I to, to je onako jedan veoma zanimljiv i uopšte ne iznenađujući spin ove vlasti da bismo prestali da govorimo o izbornoj krađi. Nije, more! Da. Jača se vojska da kad se saveznici iskrcaju na Jadran... I oni krenu. Vučić vjerovatno veruje da će Evropa i saveznici da se mnogo više bave tom vojskom nepostojećom nego što će se baviti postojećom izbornom krađom. Evo da vidimo kako je to izgledalo 2. januara. Generalštab i Ministarstvo odbrane pokrenuli inicijativu za uvođenje obaveze služenja vojnog roka. Mislimo da bi u periodu najviše do 4 meseca, znači najviše od 4 meseca, mi mogli da dobijemo obučenog vojnika i svakako bezbedniju i sigurniju državu. Ja sam služio, brate, JNA godinu dana pošteno. Šta kaže ovaj? On nije služio, bre. Ja u četnicima bio sve vreme. Nisam služio ovu regularnu vojsku. Četnik. LM gost dobacuje, jel, nepristojno. Molimo vas, budite straža, pristojni. Straža! Sačekajte. Straža, dajte mu neko prase da pije i rakiju da pije i prase da jede. Dakle, nije loše. Nije loše. Treba omladina, vrate, malo da očvrsne. Treba omladina da nauči kako da pripuca kad druga omladina na nju zapuca. Jel? Dakle, nije loše. Ja sam primijetio da omladina počela da se obučava za vojsko ovako ulično. Pale baklje,
pale ove banjake, pa ih tatko odvede u Streljanu, pa onda, znaš, ne može to tako neorganizovano. Da, kad se ovi saveznici iskrcaju na Jadran i kad mi Nenade krenemo, njima će trebati neka vojska da probaju kao da se brane. Koga će ako neće? Djecu. Lepo, svako po 4 mjeseca da postane, ja ne znam, može za 4 mjeseca se postane čovjek. Ti si 12 mjeseci bio nisam postao čovjek. To ti kažem. Ali nema veze. Bolje i 4 mjeseca se čisti klonja, da se prdi u istoj prostori. Ja sam čito sam, Nenade, istraživanje jedne obskurne organizacije koja navodno predstavlja mlade. Kažu preko pola mladih je za služenje vojnog roka, a više od 2/3 za autoritarnu ličnost na celu državu. Ova inicijativa generalštaba komunističke vojske i ovaj crvenih bandita je u stvari u skladu sa onim kako se mladi osjećaju. Oni bi kune, vidim, bune se po internetu ovi, sad sam ja malo u šizofreniji, jebi ga, ali tako ti to sa nama četnicima. vidim, bune se, takvi kao ti, neće moj Đole da ide. Neću ja dati moje, pa daćeš, Nenade. Ići će Đole, ako jako treba ću da ga prijavim. Da ti kajem. To vi koji niste služili vojsku, najglasnice, sada se služi vojska. Mora da se služi. Tebe i Vulina, na primjer. Da se... Ko? Tebe i Vulina. Vulin služio. 7 dana. Vulin mora, izvini, molim te. Vulin služio duže nego ja. Vulin mora još 3 mjeseca i... Koliko? 23 dana. Nenade, mora da on je po starom zakonu služio. Dobro. Znači ga je to menjalo. Znači, ovi će sada... Koliko se sećam, pešadijska obuka u JNA je trajala 3 mjeseca. Ja se sećam. Znači, za ta 3 mjeseca se radilo koliko čutojno... 4 mjeseca. Ne, ali koliko onih vežbi smo imali u jutarnjih? 8. Ono, za prvu vežbu u početni stav, pa sve... Fazanov led, da. Jednu 7-8 vežbi, trčanje ujutru, intoniranje himne, podizanje zastave, doručak i obuka. Gde si ti radio Fazanov led? U Vranju. A ti beše, uvijek zaboravim, u nekoj Hrvatskoj? U Beogradu. Ja kosar me u Beogradu, preko veze. Zato smo izgubili rad zbog takvih kao što si ti. Ja sam gore na Zvezdari, brate. Na Zvezdari, evo. Čist vazduh. Evo, u Vranju na opasnoj teritoriji. I samo Vranje hoću, Bujanovac Preševo. I samo hoću da kažem da je to... Šadija Ljuta, 85-6. Dok ste vi mirno spavali. Dok nam jazem vlasti radi u glavi. Učio da mirno spavali. Da. Jeste, ti godina sam bio. Ti godinu dana što sam bio u vojsci, to je nek najbesmisleniji godinu dana koji normalno sam bio u životu. Ali ova nova generacija, nova deca kojima je ceo život besmisao, oni jadni retardi, ne znaju ništa. Oni, to su generacije druže koje ne znaju. Ja mislim, oni ne znaju ništa mimo digitalnog sveta. Oni kad budu otišli te 4... Vidjet će šta je analogno. Bez TikToka, bez Instagrama, bez video, cvrzge vezu zajedno. Vidjet će šta je analogno. Pa kada izađu iz vojske, pa prvi će biti na protestima protiv izborne krađe. Pazi šta ti kažem. Da nas biju. Da pucaju nas, ne, bit će obučeni. Ne, ma kaki, probudit će se klincima. Okay. Gledaj bre ovu budaletinu, šaljem u vojsku 4 mjeseca. Kada je ovo kazan, bre, šta je ovo u njemu? Nama najveća fora bilo što nećemo da vidimo... Gde su mamine punjene liginje? Nećemo devojku da vidimo godinu dana, a ovaj zbog TikToka će... Znači, ima devojka, ja sam čuo da mladi vole jedni s drugim ovako. Gde to se frivolno. Više vole TikTok. Frivolno. Znaš, i tako da... Da ja ovo... E, samo šta je suština. Ne, Ćuta se mnogo zeza, ali ovo je u stvari zbog njih. Ovo se zeza, ozbiljna tema. Ovo je zbog njih. Ovo je zbog njih što protestuju protiv izborne krađe, jer je ovo spin ubačen. Da pričam. Ti misliš da oni vole... Reci mi, čika, Nenade, da li si siguran da je ovo spin? Jeste. Neće ništa biti. Mi nemamo kapacitete gdje da držimo tu omladinu. Pa 4 mjeseca samo. A znaš ti koliko ti to klasa za godinu dana? Tu ti 3 klase. Možda će neke pare... 4 klase. Možda će da ih oteraju u vojsku, pa onda da grade stadion. I druga stvar, kada će da idu u vojsku? Ovi što upišu fakultet. Pa neće fakultet da ti odlaže vojsku, nije ti u komunizam. Pa kada će da idu u vojsku? Kad završe fakultet? Odmah. Kad odmah? Odmah da se sagradi Expo. Da se izgradi sajam na Expo. Zato zašto će vojska da služi, druže?
Pa ne, ne pitate kada, kada. Će da oslobađa Republiku Srpsku krajinu. Tebi škola, tebi fakulteti kreću 1. oktobra. Misliš da će klinci da idu od 1. juna do 1. oktobra u vojsku? Hoće boli huv. Navikla deca idu na more, mama i tata vode na more. U tome je problem. Pusti ti šta si ti navikao. Treba Čika Vučević da te napravi na čoveka. Ta vojska nema gde da spava. Kako neka spavaju pod vedri nebom. Nenade, kao mi što smo 41. Kako mi od 41. pa do sad spavamo svako malo pod nekom jelkom. Spavanje od država krvari. Nema. E, prema tome, ja mislim da on ovo uradio samo da bi poklopio priču o, o izbornoj krađi. Dobro. I čisto je intencija bila da zbog toga to i pomenemo. Ono što mu se nismo nadali, a to je da ćemo da se bavimo pričom o tome da li je Dragan J. Vučićević, koji sad hoće da tuži, ako se kaže da je radio ono što su mnogi pomislili da je radio, ali hoću da pogledamo zajedno kako je to izgledalo, pa da te onda pitam koliko tebi ubedljivo deluje to što ga svi brane. Čoveka koji je kao Rus, pa je onda uzeo nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegovi pucnji u Srbe na Ceru i Kolubari u 1914. godine, da bi mi se prevarili po ko zna koji put nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija. Pogledaj, dakle ovu kameru uključite, ne smijem biti, evi, ovo je mikro. Ovo je ovdje komunikator, dakle, zrani preko ovdje mi u radiju studija kolegiju komuniciramo s Srbima koji čujete kako se ponekad javljaju program, pokažu imate snimak. Je li Vučićević onaj što se drogira u studiju? Što šmrče u studiju. E, vidite dok su oni došli, ali meni je nešto drugo toga. Naravno, Dragan Jovo Vučićević se nikada nije drogirao. Nikada u životu se nije drogirao. To mu ga da potvrdim, da potvrdim. Svi koji ga poznajemo, svi to dobro znamo. Tačno. Znamo mi ljude koji se drogiraju. Tačno. Poznajemo ih, poznajemo i ljude koji nikada nisu drogu uzeli. Dragan Vučićević je jedan od tih ljudi koji je apsolutni čistunac po tom pitanju. Ovo, e, da te pitam sad. Zašto je crveni, zašto je Vučića faca ovoliko crvena? Ne, ali teo sam da te pitam. Pitaj. Da li je kod tebe slična situacija kao kod mene? Dok nije krenuo Informer i Vučić da ga brane, ja sam bio ubeđen da on nije ništa šmrkao. Ne, obrnuto. Ne, čim krene tebi Informer da ubeđuje da je nešto istina. I Vučić, koji laže kako zine, ja se sada bojim. Razlikujemo se, Nenade. Ja sam video taj potez i, i shvatio sam da govori Bokan. I ja sam razumeo da je Dragan Jovo Vučićević izdrobio sebi dosta vitamina C i aspirina da bi mogao podnese Bokanovu besedu. I cim. Međutim, kad ti on objasni da je tu mikrofon i ti kad to pogledaš, evo istina, jebeš ga, šta da je radio, ti kad pogledaš drugi put taj snimak, to zaista izgleda kao da je on uvatio i rekao u mikrofon, mislim, zezao je ovu režiju, ali izgleda kao da je zaista rekao, znači pokrio je usta ovako je pokrio usta i rekao, razumeš, u mikrofon. Čisto zato što su to njihove šifre. Ti misliš da se oni Informeru sporazumevaju rečima. I okvate, to je... Ali, Mare, tako. Vidi. Mare, mi gde nama taj mikrofon. Komunikator, taj mikrofon? Pa evo. Nema, pa nismo... Gde to bilo koji... Ovaj Informer! Pa gde to bilo kojoj... U bilo kojom studiju, to ne postoji. Imaš slušali ne, se ne. Kakav ono mikrofon. Ono što je meni bilo čudo, druga... od samog početka, da li je realno da je tu Bokan, da je tu... sijasete oko nas, 200 ljudi, 500 četnika. I sad, brate, ovaj mrlja sa stola, razumeš, u sred Bokanovog govora. To mi je zaista bilo čudno i ja sam zato mislio da on to u neki lek aplicirao ja, na brzinu. Ja pošto ne znam kako to izgleda, po, ne znam, nisam ja to nikad ni što ja vidio na filmu. Vučić možda mislio ja na mene. Ja u Scarface-u gledao. Ali hoću ti kažem, meni je čudno da neko tako
I onda ovako da skoči, znaš, to je meni... A pa to je, zašto i zašto njega zovu hromozom? Pa to... Njemu malo fali. Mali da, ali njemu to malo ti ga... fali. Tako i onda... da dok njega Vučić nije krenuo da brani. Kada pogledaš njegov lik iz profila, vidite, pogledaj moj lik iz profila. Ima čelo, ima nos Vidojkovićevski, ima usta, ima bradu. A njega kad pogledaš iz profila, više ovako jedan zid. Zid, e, a zato ga zovu hromozom. I onda on, zato, čoveče, čim se on kakav god progled da napravi pokret glavom, on mora da napravi tu facu. Da. Razumeš? Znači, nije to ništa, to je meni, prirodno kod ja sam, njega. Ja sam naučio da slušam čovjek Vučića. Čovjek se nikad nije drogirao. Ja sam naučio da slušam Vučića znaju, tako da šta god Vučić kaže, uvek je kontra. Meni zafalilo da Vučić kaže da koga to zna da se drogira, onda sam se setio da svi znamo ko je to. Da. Svi nije znamo. To sporno, naravno. I čak je i pas jadan nadrljao u... I kuće zna. I kuće nadrljao jadan u Mađarskoj zbog dakle, toga. Dakle, da, da. E, ali kažem ti, on sve što kaže uvek je kontra. Ja verujem Vučićeviću. Ne Vučićeviću, ja ti kažem Vučić. Pa... Kad Vučić kaže da je danas sreda, ja sam siguran danas utorak. A sad je Vučić kriv što ti misliš da se Vučićević drogira? Pa da. A Vučićević nevin. A Vučićević nevin. Čist, brate, čist tunac. Čist. Taj, ja stvarno ne... On, samo čist. Ja stvarno ne mogu da zamislim da on to radi. Ja. Ne može da stane, on nema nikad nos. Nikad mi nije palo. Čovek nema nos, znači da. Nema kuda da prođe. Na šta vuče, na oko. Pa, na novo. A možda... A ti je čoveče. Možda... Čovek nema sposobnosti fizičkih, on je hromozom. Tako da, svaka čast, Dragane, ja ti verujem. Znači, stvarno, ono, i grešim dušu, mislio sam da si cepao vitamin C drobljeni, jer stvarno nije lako slušati Bokana. Bokana. Ono, brate... Znači, ono, možda ćemo i mi sad za čutu da sprejimo ovde dve linije vitamine, vitamina C da izdrobimo. Da. Ali, ne, ali ja, znači, čim predsjednik kaže da, ja odno verujem u ne. Ma sad te bilo! Zato što to predsjednik naš koji nikad ga nisam uhvatio u istini. Osti lukave komunjare, ne nikad ga nisam lukave uhvatio. Komunjare, e, moraš da stripu slušaš šta Mare, pričaju. Sad je veliki problem, jer sada, pa dolazimo do Vulina. A Vulin ti znaš da nije na ideološkim pozicijama kao mi, kao ove naše šajkače ovde. Iako je on, ako je on i senator Republike Srpske, koliko sam shvatio. Komunjara staljinista. A da, i sada mi treba njega da komentarišemo zato što je on ostavio neke naloge u DB-u po kojima se hapse ljudi. Meni to, Mare... Govori o tome da mi mora da palimo tamo negde put Austrije. A ja rekao, miriše ti na, ovaj, na tablice kosovske. Ne, miriše mi... Meni to miriše na kosovske tablice. Ne miriše mi na ovo iskakanje padobranom ovih saveznika. Ne, neće padobranom. Oni će... Kopno. Imaju ozbiljnu mornaricu, razumeš, pa će da se iskrca avioni, će da budu prvo prethodnica, bacat će dole ovaj, naprednjacima pakete da ih dezavuišu, a onda će... Englezi i Amerikanci da se iskrcaju. A i Vulin je u... Onda mi istupamo u akciju. A i Vulin je u smislu toga da su ovo dani kada se oprašta, kada se ljudi vole, kada se zbližavaju i tako dalje, rekao na kraju te svoje čuvene izjave da mu je žao i da druže, se izvinio... Druže, ti to mi ti se kunemo. Izvinio se građanima Srbije što nije mogo ništa više da uradi sem da potpiše nalog. Ima još nalog. Rekao je da ima još nalog. Da. Da je Sandulović položio venac na grob Himmlera, Mosad bi ga ubio. Da je položio venac na grob Osame bin Ladena, Cija bi mu došla glave. Polažući venac na grob srpskog ubice Jašarija, Sandulović je dobio samo privođenje po mom naređenju i zadržavanje po nalogu tužioca. Izvinjavam se Srbiji što nisam mogao ništa više da uradim, naveo je Vulin. Šta je Vulin htio da gubi? Šta je to više mogo da uradi? Pa zna se komunjare kako rade po kratkom postupku. Nisu fini, nisu fini ko mi. Da, nisu fini. Ko nas lepo slovo Z, pa spisak, pa odeš, pa kuc domaćine, pa šta je to radio domaćine? A on, brate, on ma po kratkom postupku da. Ovaj, meni se čini, Nenade, prvo ovde imamo jednu nepoznanicu koja se preziva Sandulović. I kad god je reč o Nikoli Sanduloviću, ja sad ne bi da grešim dušu, ti ne možda znaš, ali pre 3 godine se desila slična stvar. Pravio je neka sranja,
otišao na Mardelj, zaglavio, boga mi, tamo i neku bolnicu i posle toga se više nije javio. Sledeći put, ne mogu setiti šta se tad spinovalo, sledeći put se pojavljuje Nikola Sandulović 2. januara sa tweetom gde pali sveće ili šta već radi, krsti se, moli se Bogu ispred kuće Adema Jašarija, gde je izvršen masakr na porodicu. Nije, nego na grobu devojčicu 7 godina je položio venac, koja se preziva Jašari, u mestu u kojem je ubijen Adem Jašari. Tako je da je ubijena cela porodica, cela porodica Jašari. I to je, dakle, baš slučajno u vreme puštanja kosovskih tablica i baš u vreme kada je Španija priznala kosovski pasoš. I baš u vreme kada je Srbima sa Kosova potrebna viza da bi ušli u Evropsku uniju. Tako je, odjednom se pojavio je čvrsta ruka Aleksandra Vulina. U ostavci. U ostavci koji je pre ostavke napisao ako njegov legat. Njegov legat odbija, to je spisak ovako ovoliki, na kome smo sigurno i ti i ja, jer on verovatno svako komu i Ćuta, svako, brate, komu se nije dopao, on ga je stavio na spisak. Apsi. Znaš kakav je Vulin? Kad mu ga da malo, on je napravio spisak od 200 osoba apsi, a Sandulovića apsi u slučaju tablica. Jel? Ja, nažalost, ne poznajem dovoljno Sandulović je jedan od onih opozicionara koji nikako ne može da pređe na neku racionalnu stranu, zato što ti on, znaš, kao protiv vlasti, a onda i protiv svih ostalih, znaš. To su ti najzajebaniji lik, kao Milovan Brkić. Znaš, i onda mi ne znamo čovjeka, ne znamo ga lično. Republikanska stranka postoji samo na Twitteru i ispred tog groba te devojčice Jašari. Dakle, i povremeno ako zaglavi u bolnici. Mi ne znamo, nemamo podatke. Naš gost Čedomir Stojković, moj advokat, je tako? Da. Znaš kakvi su advokati? On će da priča. Ali ja bih se vratio sa Sandulovića, ipak je meni mnogo zanimljivija pojava Aleksandra Vulina. Ne, čekaj, stani. Ajde da čujemo, Nenade, budimo fair. Ja sam vrlo otvoreno rekao, nemam pojma. Ajde ti reci tvoje mišljenje o tom. Ja tek ne znam ništa o Sanduloviću, sem da me je jednom na nekoj, u nekom kafiću gde je bila živa muzika u Šapcu predstavio neki lik, dao mi vizit kartu i kaže da me zovete u emisiju i mog šefa, imamo svašta da kažemo. To je bila neka republikanska stranka. I meni su tako, ali ne tako uživo, nego putem inboxa. To sam dobio, znači ja, isto što kažeš, apsolutno ne znam i mislim da... Znaš, želu da ti kažem, mi smo Nenade... Ej, čekaj. Ti da hapsiš Sandulovića, pored živog Ćute, bre, koji napadao Skupštinu. Pa neće viš da Ćuta, neće da ga hapsi. I dobio suzavce, on, ti hapsiš Sandulovića, ajde. Džiber sprej, razumiješ? Pa kad se ovi nisu prijavili da ih hapsi. Ne, to ti kaže, malo mi je to sve što ti isto kažeš. Malo je čudo! Ali ja hoću da se vratim na Vulina. Uz izvinjenje, Sandulović, ako nisam u pravu. Da li se ti slažeš sa mnom da na čelo Bezbednosti informativne agencije, ma na čelo bilo koje državne javne institucije i tajne, treba da bude neko ko je pametan? Da. Dobro, to je normalno. E sad, kaži ti meni, čovek... Da? Koji na tom mestu i koji u svojoj izjavi koja se emituje u svim medijima kaže šta bi uradio neko kada bi Mosad, kada bi neki Izraelac došao na Himmlerov grob. Ja bih pitao Vulina gde je taj Himmlerov grob. Znači, Himmlerov grob ne postoji. Pod broj jedan. Kaže, CIA, ne znam možda šta Vulin bi... Išo, možda Vulin zna. Možda Vulin Krišom išao da proveri. On ti je ilegalac. Kojevac, razumeš? Da. Kojevac, pa je druga našo. Stvar, Osama Bin Laden, koliko mi znamo, cijela svjetska javnost, njegovo telo je bačeno u okean. To znači svako ko letuje na Sešelima, znači, i na Madagaskaru, iznad... on je posjetio grob Osama Bin Laden. Znači, njega CIA treba da skrati za glavu. Pa treba je, treba, me ja se slažem. Znači, ja stvarno apelujem na našeg predsjednika, dajte nam nekog pametnog, jednog barem pametnog stavite, jer ovo je tako blamiranje
pre svega za vas. O, pa gospodin predsjednik je sve opisao i smislio. Pa to. Ja ti potpisujem. Pa to. Pa šta pa to? Znači, može staviti bilo koga, opet će da ti izađe čekaj, isti govor. Čekaj, čekaj, kaži ti me. Ovo je sve Vučić smislio. Pa ali bre, toliko si pametan, pa kažeš, alo bre, šefe. Pa, nije... pa bre, Himmler nema grob. A druže, jesi vidio koliko je... Samo bin Ladena bacili u okean. On je u ricu Bordo. Ja, znači, neko ko je u licu Bordo, njemu, brate, krvni sudovi su, ovako propusna, znaš, ne može da prođe. Ne može da prođe. Ja. I onda prođe i Himmlerov grob. Onda prođe i Bin Ladenov grob. U nastup u zanosu on je zamislio sve svoje neke uzore. Samo nije spomenuo jedan grob. Koji more? A onaj? Čičin. Čičin grob nije spomenuo. Pa Čičin grob se ne zna. Pa kao što se ne zna ni Himmlerov. I Kalabićev grob se ne zna. Da, vidiš, isto ko Vučić. U toj emisiji koju ti nisi ga gledao do kraja. Nestalo mi rakije. U toj emisiji koju si ga ti gledao, nisi gledao do kraja. On je spomenuo svakog srpskog državnika. Osim Čiče. Koji je ubijen. Sem Zorana Đinđića. Kaka znači, pička završio je sa Aleksandrom Karađorđevićem. Koja sisa je. Znači, neko ko je toliko jadan i bedan da ne može da prevali ime Zoran Đinđić preko... A ukro mu je slogan za izbor. Ej, ma šta mu je sve ukro? Dobro je da me, da me bipuju. Dobro je. Danas ne reći, ja sam primetio da mi neki put nešto i prođe. Prođe, da. Možda im ovo sad prođe. Jesi vidio kad sam... Dobro, pazite. E, ljudi, danas i nova nacionalno blago, srpsko nacionalno blago na srpskim kioscima. Kupujte. Kupujte, nemojte ne zastavite. I u 2024. Ne, u 2024. Po dva. Po dva komada. Znači, po dva puta da gledate DLZ i po jednom vam je dovoljno da gledate... Ispred zgrade da program. Se rasprostre koga mrzi da čisti sneg. Koga mrzi da čisti... Tako je, koga mrzi da čisti sneg. Novine ispred zgrade. Nemojte ni da gasite, jer ako niste znali, moramo da obradujemo našeg direktora. Mihajla Vesić najavio na Twitteru da će da ga tuži. Što? Zato što je rekao da nije Vesić bacio toliko tona soli. Pa već mi si sada meri naš kuzao ponov kantar i meri koliko je soli bačio. Neki da ne radi, idem po rakiju. Ajde, vraćamo se za sekundu studiju. Dobar. Loš. Zao. Braćo i sestre, srećna Srpska Nova godina, srećan Božić, Hristos se rodi i srećan dan Republike Srpske, nemoj to da zaboravite, jer je verovatno poslednji. Naš gost, Aleksandar Jovanović, Aca! Gde si čuto? Pomoz Bog drugovi četnici. Bog ti pomogao! Zdravo živo. Dobrodošao posle dužeg vremena u Dobar loš zao. Epizoda pomirenja, epizoda koja sa sobom donosi poruku ujedinjenja opšteg protiv ovog zla kojim moramo stati ove godine na put. Da li ćemo čuto... Da li će ove godine saveznici se iskrcaju na jadra? Mi smo ovde došli uputiti jednu poruku mira i stabilnosti svima koji su preživjeli teško ove izborne rezultate i da kažemo da mi nećemo stati, da ćemo mi terati dalje, a vi drugovi četnici, država krvari, a vi se zajebavate. Ko se bre zajebava ove? Vi. Mi malo pre sam čuo, kaže Kulačin služio vojsku. Gde si služio vojsku? Kaže u Beogradu. Gde si služio tač? Maršalka, brate. A gde ste išli na obuku? U Beogradu na vodi? Aha, ne, brate. A ti mi Dojković, ne? A gde ste služio? Buban potok, ja brate. Ja sam, zbog izvesnih psihičkih problema, trajno oslobođen. Ne, takve tamo ne primaju, to ću kažem. Pa ja sam otišao i rekao, dajte mi pušku da vidim koga ću prvog dukucam. Oni rekli, ili dečko kući. Ako ćete, to je koncept četiri mjeseca ponovno služenja vojske, samo vi Dojkovića pošaljite negdje, to je kraj priče. Znaš, ja sam prestareo. U stvari nisam, vidio sam do 60 godina da se sad... Do 60 godina smo mi vojni obveznici. Ali vi što stiš? Znaš gde ti je rezervno mjesto? Ratni raspored. Znam. Gde? Neka redakcija. A tebi prešao? Čuči me neka kafana. Prešao Bujanovac Gnjilane. Gnjilane. Evo te čupo. Duše, treba čekaj, pasu. Čekaj, znači ti si predstavnik ove vojske kad se... Jeste, ja sam dok si ti mirno spavao, ja sam čuvao. Čuvao, dobro. Jel tebe ja sam te čuvao. Kad su pojačavali, ne mislim na to, nego sad kad su pojačavali, kad je Kosova se spremala, Kosova, vojska na Kosovo, da li su tebe slali u rezervi, da su ti slali poziv? Nisu me dugo zvali i to se vidi po meni, ta patnja. Dugo nisam bio tamo.
Tako da evo, ako bude prilike, ja ću da menjam nekog klinca kojeg hoće sad trpaju tamo da ga šalju u vojsku, a ne znam ni šta hoće, ni gde hoće, ko hoće. Pa hoće klinci, bre, hoće. Ne znam ko hoće, ko neće, pa treba znaju gde idu i šta tamo rade. Roditelji neće. I šta se tamo radi, Vučić bi sad da nas šalje u vojsku. Sve. Ok, imamo šta je sledeće, mislim. Ajde vidimo prvo, da li to sad se mi zezamo, ali to je ozbiljna stvar. Gde to šalješ u vojsku? Zašto šalješ? Koliko toga? Šta se tamo radi? Mi kad smo išli u vojsku, mi smo tačno znali gde idemo. Idemo da nas odvale od kuluka i od izdranja na nas i da nas uče, ok, naučili smo kako se rasklapa puška, ne do Bog nikada upotrebi. Ja sam jako ne voleo vojsku, zato što su me terali da radim nešto što stvarno je želio. Ja ne bih mogao da pucam iz te puške jedino u samoodbrani, ne do Bog. Ali ni tad niko nije išao rad u vojnike, ne samo puška? Srbi, kao što kaže pesma, nego tad su išli svi ovi iz bivše Juge, nikome tamo nije bilo dobro, ali opet nekako kad prođe ti godinu dana kuluka i muke, ne mislim da je besmisleno, ali posle toga se pokazalo kako izgleda ta najjača treća armija u Evropi, u svetu. U svetu. To je jedan balonot sa punicom. A nisu zvali kad su bili ratovi? Zvali su me kako nisu, bežali smo ovde, ja sam ovde i žarko, pa sam spavao kod ortaka na ceraku i obrnuto, jer su noću upadne ti racija, vojna policija, ja i na Vukovar, što na Vukovar, pa posle na Kosovo, pa znaš, naši ti, cela naša generacija je proganjana od ono, od ovih što su branili svete, što su branili svete srpske zemlje. I Sirac je nešto drugo radio. A on je služio, dok se on zezu u Beogradu ovde po knez Mihajlovo i glancao svoje cipele, čizme, kako kaže ona replika iz Povratka od pisanja. Ali dobro, ja sam bio šifer. Ali on je svojom liči na Misirca, a ovo mi liči na Nedića. Nediću, Stepe zvali, to te nikad nisam pitao. I šta se, isto ko Ćuta? Ne, ja sam imao drugu varijantu. Ste bili na istoj gajbi? Ne, nismo bili na istoj gajbi. Moguće, nećemo. Nego samo, ja sam prvo rekao da im živu ruke ne padam. To sam rekao svima. I onda za vojsku sam bio primljen na jednoj adresi, za policiju na drugoj. A stvarno sam živio na trećoj adresi. Dobro, koji si normalni ljudi. Tako da nisam, a znam da su me jurili kad se sve smirilo. Ujurili su me nekako i onda sam išao da se prijavim i oni su pitali gde si ti do sada, rekao ja tu, brate, što mi niste zvali. Ti sad u ovom biračkom spisku, ko zna gde ti sam. Glasao sam u Šapcu, Čuto da sad se manemo priča vojske. Mogu ja da se hvalim kako mi je prvi poziv stigao 92. a ja prvi put otišao 2002. Ko ne bi poludeo u to među vremenu? Otišao na preglede na VMC. Na preglede, aha. Da. I rekao tamo ljudi... Pa dobro, čim su te videli, nisu ti ni pregledali. Pa, pravo ti kažem, sprečio sam. Dobro, nije bitno sad to. Ajmo mi ovo naš. Nismo ni sumnjali da će se nastaviti protesti. Nenad i ja smo radili i specijal za izbore. Radili smo i specijal ispred RIK-a. 3 sata smo ubeđivali građane da se protiv izborne krađe na jedini način može boriti protestom. Zato što su ovo ti protesti. Dakle, oni su demonstrirali i protiv nasilja i posle ovih ubistava, 1 od 5 miliona. Ali ako hoćeš protest na kome nešto može zaista da se promeni, to je ovaj. Ma nije samo izborna krađa tako isto kad dođe pa ti kradu reku, ti kradu šumu. Kad dođe ti zbacio na ulicu, izvršitelji postoje samo za sirotinju. Kad god pljačkaju, a pljačku živimo već koliko, već zadnjih 11, ajde ne kažem 33 godine. Ali ću ja kažem, Čuto... Mislim, šta sad, naravno da mora da im staneš na crtu. E sad, protesti. Lako je reći, ajmo svi na ulicu. Znaš, nije to energija sad, ono, kao protesti, odluka jednog ili dvojice, trojice, pa se skupe njih 100.000. To je fluid. Za to je potrebno se desi nešto da se proizvede, ima svoj rok trajanja, pa ajmo novi krug. Ja sam siguran da će sledeći protesti biti krljaje na sajmu. Ovo što je prošlo, prošlo je sad tako kako će da prođe. Izbori su prošli. On je uradio to što je uradio. Mi smo uradili to što smo uradili. I nismo samo mi, kad kaže mi, on misli se uvek na opoziciju. Mislim, to je deo rušiti Vučića, bre, to je posao za svakog, za biljku svaku, za svaku ribu koja živi u toj reci, za svakog čoveka. Nije to posao nekakvog dogovora, pa ajmo sad na ulicu, pa sad nas krade, pa sad nam ne znam šta radi. To će da traje. I to je posao za svakog od nas. Šta će dalje da se događa na ulici?
Biće ulice kako hoćeš, bit će i šume ponovo gore na Kablaru, bit će i Kablara, bit će i Rakite, bit će i Sajmišta, bit će rušenja, bit će otimanja. Dobro, bre, more, šta će da bude sa izborima koji su pokradeni? Šta će da bude sa izborima, pa koji su ovo put izbori pokradeni? Ovo su izbori koji su pokradeni baš. tako što je sada baš imamo dokaze. Baš je ukradena pobjeda. Ukradena. Evo, juče su bila dvojica tvojih ljudi. I šta ćemo sad, ok, i šta radimo dalje? Pa šta radimo dalje? Pa bunimo se. I sad svi pitaju šta je plan. I sad ima ideja, neki se, vidim, pojavlju kao da se bojkotuje ovo, da se kao izađe, da nema opozicije u Skupštini. I šta kad izađemo iz Skupštine, šta će Vučić da padne u bedak nego nešto, bit ćemo loši. Nenad je za to, Zelenović je za to, ti vidim, nisi za to. Vidi, druže, ja nisam došao ovdje da se sklanjam. Tamo gde je problem, a problem je tamo, da se krljamo s njima gde god se poji, na ulici i u Skupštini. Hoću ti kažem da su, brate, sada izbori tako flagrantno pokradeni da postoje i dokazi, postoje i međunarodni posmatrači koji su to primetili. Postoje, dakle, ova dvojca, Zelenović i Srđan, su bili juče na jutarnjem programu. Izneli su 98, u glavu su izbrojali. Dobro, koliko ima. Dobro, okej, jasno da je pokrao. I šta ćemo hoću da kažem, pa nije to za mene pitanje. Ne, ja bi išao na protest. To jeste i za tebe pa pitanje. Pa ja idem na protest svaki dan, čoveče, okay, ako treba. Okej, evo ti i ja sad, nismo sad neke dve planete. Ja pitam šta mi zajedno radimo, evo i ti. Šta svi, evo, ko nas evo, gleda. Šta mi radimo dalje, evo, koji ovo gledaju. Šta mi radimo dalje? Pa mi smo novinari. Pa na ulici, pa šta ako si novinar? Pa, brate, mi smo nekako, kako bi ti rekao, aktivniji od vas. Od mene, kako bi ti rekao, možda si aktivniji, možda nisi. Ja 7 godina, ne da sam aktivan, nego sam i došao iz šume. Ja sam, čitane, moj aktivan isto, možda ne, i nego, duže. Nego zajedno da budemo aktivni, šta radimo mi dalje? Pa čekaj, na ti ulicu, misliš da mi nismo sad zajedno aktivni? Svako na svom, svako u svom, ovaj... Naravno da jesmo, ono... naravno da jesmo. Inače, da nas ne, ista muka ne spaja, pa ne bi se viđali godinama ista ekipa po ulicama. Malo više, malo manje, kako kad, gomila ljudi stalno na ulici. I stalno se priča o krađi. I stalno se priča o izbornoj krađi. A krađa nije samo izbornoj krađi, krade svaki dan, još se više ne krije da kradu. I mi stalno smo u nekoj frustraciji. I mi bi to da menjamo. Evo, sad smo na izborima probali da menjamo. Pa je šta uradio? Nije problem ovo što je došlo iz Republike Srpske, nego to što je razdvojio izbore lokalne na dva dela, pa su pola izašli na izbore, na pa onda tumbo narod iz Čačka u Kraljevo i tako dalje. I tako dalje. A šta pristaješ? Ti pristaješ, čekaj, eto, ti moraš da nasi da se boriš. Znaš šta, zašto smo pristali? Evo, gledaj, znači kada je počela ta priča, prvo je bila priča da neće uopšte biti izbora. Neće, ne sme da nam raspiše izbore, nećemo da njih da izađemo, ima prvo da ispuni uslove. Koja je to priča? Ljudi koji su bili u okviru pa, neki Srbija jesu, protiv naselja. Neki jesu, neki nisu. E, onda smo dobili izbore, ti znači opozicija je tražila... Ti si pričao da hoćeš na beogradski izbor. Tako je, to mi je najlogičnije. Pa, da mu tražimo ono što obećao Đilasu, ajmo mi bato se izmirimo u Beogradu. I zašto ste onda tražili... Zato što ima tu više ljudi izbore. Koji ima koliko ljudi, toliko ideja dobro, i čudi. Okay. Tražili ste republičke izbore, to u redu. A dobili ste nešto što niste tražili. Tako je, dobili smo pola lokalnih. Pokrajinske i pola lokalnih. Tako je. Zašto ste pristali na to? Tako je. Pa ja da se ja pitao, ne bi pristao ni republičke, nego bi insistirao samo to, na Beogradu. Znači to, ali neko mora za tu, neko je dodao tu... Ali nije to neko, evo vas dvojice ovdje sedite pa imate različite stavove. Nije to sad neko sad mora. Ima jedan ovako, drugi ovako, pa se onda većina neka odlučuje. Nije ajde, to sad nekakva organizacija gde je sve pod konac, druže. Sve se slažem sa tobom. 10 različitih ljudi. Sve se slažem sa tobom i ako je neko podržavao opoziciju svih ovih godina, to smo bili Marko i ja i ova emisija, da se ne lažemo, bez obzira što to nije pametno da se priča. Zamisli da nema opozicije. Pa ko bi vam bio kriv za sve? Znači da nemate... Ne, pa šta ne seri? Pa nemoj da zezaš. Mi znamo koje je druže, ima da nastavimo da se borimo što se mene tiče... Ali čuto. Parlament. Nije parlament, nego kafana koju su pretvorili u to i tamo mora nastaviš da se boriš. 12 godina se borimo i ni jednu pobedu nismo ostvarili. To je malo frustrirajuće, to malo nervira birače, to malo nervira građane koji idu iz protesta u protest i znaju da ništa neće biti ni na jednom protestu. Druže, ja sam neke pobede i te kako ostvario. A to što se tiče politike, kako bih ti rekao, nalaziš se sad u tih 11 godina u ovom vremenu, u ovom prostoru, na ovom mestu gde vlada Vučić posle 30 godina koji je vladao i pre 20 godina. Svi oni vladaju već ovde 30 godina. I mi se sad koprcamo, bauljamo u košmaru, kako bre da ga smenimo? Kako da ga smenimo? Kako da ga smenimo? Tako što postoji neki prirodni procesi, znači biologija,
šlog. A postoji oni koji su ga tamo namontirali u Ricu, njega i Tomu Grobara, koji ga ovde drže i gledaju 10 godina, koji su ga ovde i doveli. I 10 godina gledaju, boli ih ona stvar što on ovde brutalno krši sve ljudske, prirodne i Božje zakone. E, oni su ga doveli kad on bude došao, kad mu bude došlo vreme da mu istekne rok trajanja, a oni to drže, on će i da ide. Kada mu ističe rok trajanja? Ne znam, to, mislim, to pitaj njih. Oni, to je važilo za sve, pa važi i za njega. Dakle, kad oni budu hteli da ga menjaju, ovde će se menjati. A mi ćemo da nastavimo da se borimo, a ne da kukamo. Da smo mogli ovako, da smo mogli onako, da mogli smo. Ne zavisi ni od mene, ne zavisi ni od ne znam kog, to je tako. Desit će se ovde mnogo sranja, mnogo su moćni sad. Šta su oni uradili posle ovih izbora? Isterali desnicu iz političkog života. Da je Boško prešao cenzus, pa mi bi slavili pobedu u Beogradu. Što se ove liste tiče, ono osvojila skoro 1 milion glasova. Kamo lepe sreće da su oni prešli cenzus. On je to uspio da iskonstruiše. Da istera Boška, da svede Dačića na minimum, kojim je takođe bio klimavir, nije mogao da vrši vlast bez njega, istero Jeremića, zaustavio Tadića, znači počisti i sad je mnogo moćan. I šta mi šta će onda radi? Evo, pogledaj kako se on ponaša nakon te velike pobede. Vozi onu Škodu, pun sebe, gura i dalje prst u oku narodu koji je popizdo jer je očigledno pokrao. On je rekao, vidite, sad ćete naredne 4 godine da imate i Expo, i sve projekte, 10 malih hidroelektrana na Ibru, i sve što sam pomislio, imam legitimitet, on će da radi šta hoće. Nas ovde tek čeka pakao. A to što smo mi sad na izborima prošli ovako kako smo prošli, mi smo super prošli, ali nas je pokrao. Šta će dalje da bude u Skupštinu, mora da se uđe, što se mene tiče. Svuda i u instituciju, i ispred institucije, i na ulicu, mora da se uđe, drugari. Jer šta ako, dobre, šta ako ne uđemo? Šta ako ne uđemo? Čekaj, evo sad ću ja da ti dam kontakt. Ne, ja samo pitaš šta ako ne uđemo? Ja sam to stvarno u jednom trenutku i napisao za danas da vratite te mandate. Ako su izbori pokradeni, izvinite ti, ako prihvatiš te mandate, ti onda pristaješ na te rezultate. Neko, vrati mandate onaj koji ti pokrao. Ali vidi. Ja ih nisam pokrao. Ne, čuto. Ja to mogu da kažem, ja sam novinar. Ja nisam političar koji donosi odluke i ja mogu lako da podnesem i te kritike što sam to podneo za razliku od svih vas. U redu. Ali, šta smo mi uradili prilikom proteklog boravka u parlamentu? Kakav je vaš rezultat tog boravka u parlamentu? Pod jedan, nas je tamo za 100.000 više. Dobro. To u mandatima negde oko između 15 i 20, ne znam. 20-ak više. 20-ak više. Dobro. Znači 65 poslanika u parlamentu, bilo kom, predstavlja silu. Dobro. Da se mi razumemo. Šta ćemo uraditi ako opet krene Orlić? Šta ćemo uraditi? A čime ste tačno nezadovoljan u proteklih godina? Ja sam prezadovoljan. Ne. Ja sam tamo došao da dođem sa kablara, da dođem iz tamo da nekom otimaju zemlju iz tvog kraja, na primer, i da im kažeš šta radite bre to majmuni, po kom to zakonu? I da taj narod tamo čuje, a prethodno odem tamo, pa dođem u parlament i to zato služi. Ali oni donose zakone, boli vidi, dupe. Druže, pa donose. I to onda još kad krenete se derete, oni donose još brže zakone. Ti se dereš u ovoj misiji što se ja tamo ne bi drao. Ne bre, da se deremo, da. Da se penjem na klupe, ali, da pokušam da... Ali emisija je uspešnija kad se svi deremo, a tamo je Skupština uspešnija. Ja sam svaki vaš radikalni potez pozdravljao. Pozdravio se kad su isterali Martinovića. Ne, bilo je i ranije ono kada je bilo i udaranje u klupe. Sve sam to, zato što mislim da tamo jedino može na taj način... A čime si nezadovoljan? Nezadovoljan sam time da ništa nismo, nijedan zahtev koji smo stavili pred ovu vlast 12 godina. Ne mi, nego on. Pa šta si ti očekivao da ti... Mi se nismo izborili. Kako da se izboriš, druže? Kako? Od jednog Vučića ne možemo da... Od jednog Vučića. Pa jednog toliko moćan. Pa te jedan Vučić je 30 godina ovde na vlasti. Znam. Znam sve, ja to znam. Čekaj, ti meni pio jednog Vučića. Pa ta ekipa je 30 godina ovde vlasnik svega. Evo. Mi 30 godina ne možemo da se izborimo. Ne ti i ja, ne Marko i bilo ko. Mi 30 godina ne možemo da oslobodimo svoj javni servis, druže. Srbi, misirac, Srbine, ne možemo da oslobodi svoj javni servis 30 godina. Mi se batrgamo da to uradimo. Mi osnovne stvari, osnovno ljudska prava nešto da sprovedemo, nije to jedan Vučić, to je projekat. Ono čini sam jako kretno. To je ozbiljan projekat koga će morati da rušimo. Ako hoćeš... Očigledno još, i to nije lak posao. Ako hoćeš da me saslušaš, evo sad imam jednu
timeline onoga čime se nezadovoljam. Prvo, nezadovoljan sam time što su protesti protiv nasilja bili formalno organizovani od strane parlamentarnih opozicijnih stranaka. Oni su išli jednom nedeljno, oni su se osuli. Kada su se osuli, pojavio se zahtev od strane parlamentarnih opozicijnih stranaka za izborima, pa kad dobijemo izbore, onda ćemo tamo u Skupštini da ispunimo zahteve sa protesta. I ti sada dođeš meni i kažeš naravno da nas je pokrao, to je ovo ono, znači šta? Da li ste vi išli na te izbore znajući da ćete biti pokradeni i da ste u stvari lagali narod kada ste rekli evo sada se završavaju protesti protiv nasilja, kao da će ona deca tamo uživeti, šta? Pa se zato završavaju. Neković. Nego se ide, sad čekaj da završim, i ide se na izbore. Jer ćemo mi kad dobijemo na izborima, da to je bila, to je bila vaša mantra. I onda vas ovaj pokrade na izborima i sada ništa. Čeka nas 5 godina. Pa, brate, to je stvarno ono... jer to sad, kad prođe 5 godina, onda ćemo da ispunimo zahteve s protesta. Šta je tvoje pitanje? To su moje primedbe. Čime je nezadovoljno? To ja kažem čime sam nezadovoljno. Znači, jesi pitao čime sam nezadovoljno? Nezadovoljni smo što nisu to, protesti okay. protiv nasilja bili svakodnevni. Nezadovoljni smo zato što nije ta masa uspela, ta energija nije iskorišćena politički. Nezadovoljni smo zato što ste insistirali na republičkim izborima koje je Vučić nije obećao to, narodu. To je bila odluka, to je bila odluka većina. Okay. Ajde ovako. Znači, desilo se to što se desilo u Ribnikaru i u Dubonu. 100.000 na ulicu nije izašlo zbog opozicije. Nego je izašlo, kao što svuda u svetu, kad se desi tragedija, izađu ljudi na ulicu da kažu, prvo da ih jako boli, da im je žao, da odaju poštu toj deci. To se dešava svuda, kad su takve tragedije. Nakon toga, išlo se 2,5 meseca rasprave o tome u Skupštini. Šta smo mi radili u Skupštini 2,5 meseca? Bati Gašiću, onoj celoj ekipi tamo, smo rekli, drugari, to što radite je zločin. Ajde ovog malog kostu, to niko nije mogao provali. A za onog majmuna, onog monstruma u Duboni, za koga ste znali kako se ponaša, da puca kalašnjikovima, malo maltretira sve oko sebe, znali ste da je samo pitanje dana kad će da se to dogodi. Za to se odgovara, za to se ne odgovara... tako što izašao ostavku. No, tako što ideš, brate, na robiju. I njega poljubo. Ali mi smo to uradili. Mi smo sve što smo mogli da uradimo, mi smo se tamo drali, uzele. Ja sam kažnjavan 37 puta. Probaju da me izbaci iz Skupštine. Šta ja to sad treba još da uradim? Čime ste vi tačno nezadovoljni? Ajde, recite mi šta treba ja da radim u toj Skupštini da bi vi bili zadovoljni. Kakav je bio nakon toga, korak? Ovako samo da idemo dalje. Desi se to. Ja sam insistirao da se traže, da se politički artikuliše to nezadovoljstvo. Druga opcija je bila se upada unutra. Na ono nasilje, malo li je krvi bilo, a bilo bi, da smo rekli, ajmo sad ima na 100.000, ajmo unutra. I šta radimo kad uđemo unutra? Uvalio bi nam opet neke nevolje, pitaj Boga koga bi bilo bi krvi do kolena. Da se traže izbori u Beogradu, se izađe pred taj narod, da se ne vrtimo 6 meseci, da se onda tek odlučujemo da se obratimo. Da, mi smo organizovali, preuzeli organizaciju tih protesta u jednom trenutku. Po meni je bilo sasvim logično, kažemo, ljudi, ok, sad mi vodimo ove proteste, a ne da se plašimo šta će narod da nam kaže. Naravno. Kao većina političara ima problem da preuzima nešto. Ja nisam imao taj problem, ali ja nisam bio tu sam. I da kažem, ok, insistiramo samo na izborima u Beogradu. Ostao sam u velikoj manjini, sve ostalo znate. Biće toga još. Biće ovdje još okupljanja. I treba neki drugi ljudi da uđu u politiku. Nisu ovi ljudi bogom dani da se bave politikom. Ima tu mnogo likova koji imaju ogroman socijalni kapital. I u Proglasu, i Savo Manojlović, i ljudi koji treba da, taj prostor treba da se podeli. I mislim da je vreme da neki novi ljudi uđu. Bilo je sad vreme... Biće prilike za to, ja pozivam sve da uđu, da se uključuju, da se uvate u to kolo, da vide kako to izgleda. Nije baš tako jednostavno proći, prolaziti kroz to, da te lepi, ja što te Vučić, nego, izvine, možda ovdje ide bip, nego sad si svima kriv.
Ne, ne. I ima tu svega, ja se slažem, ima tu ljudi koji se bave politikom na različite načine. Neko sedi pa uzme, pročita zakon, pa se javi uredno tamo sve po PS-u, a neko ide i pravi... Ono što Marko i ja nismo isto zadovoljni, to je što si nam obećao da nas uvedeš u parlament, da budemo tvoji gosti i nisi nas nikad uveo. Dobro, nisam ja bio tu, brate, 9 meseci. E, polako, te, kad bude trebalo... Država krvari, vi se... Da. Ovo je Titov kabre, ovo nije šajkača. Šta ste uvali? Nije, da, ime je to lepo. Prava šajkača, brate. Malo, malo. Ovde je petokraka bila. Prava šajkača. S jedne strane kokarda, s druge petokraka. Nije, prava šajkača, to je prava šajkača. Mala mi je. Mala ti je. Šta je sledeće pitanje? Nije ću to. Sledeće pitanje idu novi izbori. Dakle, sad smo na pola izbornog procesa kada je reč o lokalnim izborima. Idu izbori za beogradske opštine, za Niš, za Novi Sad. I možda za Beograd ako se ne formira vlast. I možda za Beograd. Ako Treće oko ne da podršku, to. Pa da, ja evo, možeš i da usput prokomentarišeš fenomen Trećeg oka, da li je to, da li je moguće da je ta grupa ljudi zaista svuda dobila tačno 5%. Znači, ili je... 4 do 6. Koliko vas ovde prati ljudi? Ima vas dosta, na desetine hiljada, 100 hiljada i tako dalje. Vidim sad kad bi promenili koncept, kad bi ovde ugasili svetla, stavili neke sveće, prizivali duhove, druže, kad bi preokrenuo koncept u to, Treće oko, milionče. Šta misliš, koliko ljudi ima koji veruju u Treće oko u Srbiji? Da je zemlja rada. 5%. Taman toliko koliko on dobije. Ili misliš da ga je malo potera uči? Ne mislim da uopšte nije morao ga potera. Izađeš na Happy, evo svaki dan na Happy i pričaš kako ljudi sa zelim očima dolaze s Alfa Kentaura i ti ćeš da imaš milion. Bez problema. Kako se tebi čini, pošto naravno... Pa to on je neozbiljan lik. Pa taj, to je ozbiljan, bre, pulmolog, deči... Ne, ja ti govorim sad za njegov... Ovo je drugi život života. Jer svako igra svoju ulogu. I Preletačević je igrao svoju ulogu. On igra svoju ulogu Trećeg oka za mase, a on je čovjek ozbiljno izlečio tomu posobre, ozbiljan pulmolog, jedan od naših najboljih dečjih pulmologa izlečio gomilu dece. On nije neozbiljan lik koji dolazi ne znam od kuda. On dolazi, bre, iz sveta medicine, to je ozbiljno, bre, i čime se on bavi. Ali ovde igra nekakvo Treće oko, priča priču normalno udenuto Kosovo, udenuto republiku, nacionalizam. Priča mu je potpuno ono okultna, klasika na kojoj se lepe 200.000 ljudi ovako i nemoj se čudi što ništa pogura. Nije loše u stvari svesti taj nacionalni korpus na njega i na Vulina u Republici Srpskoj. Dobro, to su nebeski narod, to se sve uklapa u ovu priču, misirac. Da te pitam, dakle, da li se tebi čini da će biti novih izbora u Beogradu? Čekaj, zar već nisu bili, pa izbori su svako malo. Pa da, pa da. Koliko smo imali izbora za ovih 10 godina? Bili pokradeni, da li misliš da će... Koliko je bilo izbora za ovih 10 godina, Vučićevi? Treba, nije dovoljno. Pa svaki pola sata su izbori. Neka bude i svaki 50 minuta, brate. Treba da izlazimo na sve i treba da pobedimo. Čerga mora dalje. Okej, ali treba da ide sada svakako izbori na proleće. Da li uopšte razmišljate o tome? Da li ćete... Da li ćete da ih pustite da sakazamo kako kradu, imamo crno na belo? Ja znam da ne donosiš ti sam odluke, vidim da si više puta se na to vadio, ali Sam se izvadio. Čekaj. Sam slobodan ja. A da li će Srbija protiv nasilja, da će da opstane do sledećih izbora? Što da ne. Jel imate barem tu dogovor da treba da opstanete i da nastavite dalje? Će da opstanu, brate, ako ovaj uđe u parlament, ovaj ne uđe. Zelenović nema u prvih 72 nema. Drugovi četnici, evo da vam kažem, ja ću sve rod uradim da i da pokupim i vas, i medicinske sestre, i poljoprivrednike, i Treće oko, da mi udružimo svi zajedno u jedan front, drugari. Da ostane još da se širi. To mora sve zajedno, to nije posao samo za političke stranke. Mi smo već tu godinama. Jeste, svi smo bili već tu godinama. Treba još. Posvetio bi se malo njegovom biračkom telu, jer realno, ovo što glasa za opoziciju, to glasa. I to je negde domet, kad izađeš 60% izlaznosti, što nije mala izlaznost, to je to što glasa za opoziciju, stalno glasa za opoziciju, neće glasa za Vučića. Ima jedan deo koji ne zna šta će, ogroman najveći deo su statisti koji ne izlaze uopšte na izbore, ali imaju kod njegovih isto mnogo onih kojima je muka bre više od njega. Ali kad vide nas, evo kad tebe vide ovako zabrađenog, mene kako penim, kako pljujem, oni vide agresiju. Oni obožavaju da gledaju to brno zao. Ti mora malo da se približiš. Meni se njegov, ne zajebavaj, brate, njegovi mi se najviše javljaju. Ti mora da uđeš u njegovo biračko telo. E, vidi koliko sam ušao, bre! Da viš, jer ti on mene plaši, a kamo li onog nekog tamo što prima penziju u čovječe 24.000? Meni se obraduju njegovi! Evo.
Na pumpi mi se javaju, kažu ja sam njegov, ali tebe volim. Ne, a kako doći do njih? Kako doći do njih kada nemaš pristup meni? Tako, finim rečima. Narodskim pristupom. Tako je. Rakija, soj, tebi kvarili posao. Tako, pa da, da, nije vas, ja bi prešao... Bio bi premijer. Zbog patrijarha je bio. Nije, nego će se stvari menjati ovde nezavisno od nas, ljudi. Sjetite se 10 godina koliko smo kukali kad ćemo smenimo slobu. Svi sećate toga. Mi smo to zaboravili. Mi smo mislili da to nezamislivo. Ali Vučić je već 2 godine plus. Vučić je ono prvak sveta u tome, to je tačno. Trebalo je jedno bombardovanje. Gledam ove po svetu što dolaze ove ekipice tu sad, ne znam, ovi Lajčaci, Bilčici, ta ekipa, ponjezanju na njih, maher bre. Mislim, koja je to ekipa? Dođe ovdje nešto kao daju neke sterilne izjave, kako je bilo tu i tamo, pa bilo krađe, pa nije bilo krađe, pa kako mora se unaprijediti sloboda medija, pa kako mora sloboda, ne znam, ljudska prava. Idu i tako, mlate 10 godina, gledaju šta radi. On i oni su jedno. Apsolutno sam sigurno. Oni su samo eksponenti neko koji je rekao, ok, Vučić je super. Šta fali Vučiću? Pa treba dođe neko koji će ovdje poštuje zakon. A za to vreme, litijum, Kosovo, zlato, bakar, nafta, Kinezima, Rusima, njima, namirio je sve, ko ono, švedski stoji konobar, evo na izvolite sve, što bi oni menjali Vučića? Dok to tako bude, bit ćemo i mi ovako i vrtećemo se u krug. Ima i druga stvar, mora i krug dvojke i Ravna Gora. Evo, ti si Ravna Gora. I ti si Ravna Gora. Ali iz kruga dvojke. Imam red neko iz kruga dvojke ovde. Iz kruga dvojke. Da su jedini i krug dvojke i Ravna Gora kao kad se menjao sloba, uz pomoć naravno ovih sa strane zapada, kad su ujedinili Ravna Gora i krug dvojke i pomogli ovi, rekli slobija i sad je čao, e onda će ovde da se promeni. A kad kažeš Bošku Obradoviću, zavetnici i ovima drugima četnicima, drug Čiča i to, ajmo bre svi zajedno na jednu listu. Ajde da zajebemo ideologiju i politiku i levo i desno. Ajmo mi da uradimo prvo da očistimo kuće nam gori. Da mi sklonimo ovo. Zamisli da smo išli na jednu listu svi. Pa to su moji vlažni snovi. Ili da su oni prešli cenzus. Ili da su se oni bar samo oni ujedinili. Vučić bi bio u drugom modu sad. Bilo bi jebote šta mi se desilo. To što oni nisu prešli cenzus, to je napravilo ovde problem ogroman. Niko nije mogao pretpostaviti da Boško neće pređe cenzus. Mi bi slavili to već u Beogradu. Ovako mi smo uzeli to milionče, što je mnogo više nego na svim dosadašnjim izborima i naše drugari da teramo dalje, da ne kukamo mnogo. Mi nismo, mi nismo neko koje sad, mi funkcionišemo isto kao vas dvojice. Aj sedemo, šta ćemo, frka, šta ćemo da radimo, mislim, vrtimo se u krug. Mesecima se i taj osjećaj da se ti vrtiš u krug i da se ništa ne dešava, a onda ti dolazi sve više ludaka, šta čekamo, pono, brate, tamo, ono, benzin da zapali sve živo oko sebe. Razumeš, mislim, nije to tako baš... Što je ovaj, ako nisi bio u fazonu ulaska u Skupštinu, ja nisam nikad u fazonu ulaska u Skupštinu, osim ako treba da se brani izborna pobjeda. Međutim, bio si u fazonu ulaska u Gradsku Skupštinu. Bio sam ja u fazonu ulaska u Skupštinu. I letos. A nisam naišao, tako je. Nisam naišao na razumevanje, Vidojko. Ti me razumeš, tebe mnogi ne razumeju. Ako će me neko razumeti, to si ti. I onda smo rekli, ajmo sad uđemo tamo gde je pokradeno, to je ta gradska skupština. Da, ima samo jedna stvar. Imali smo to kockanje. Ne kaže se napred, nego se kaže za mnom. Kad se već nešto uzima. Pa ja sam prvi bio na tim vratima. Hoće kaže Kulačin, što bre nisi ti Miki Aleksić u zatvoru, nego neki student. Čekaj, gde sam ja bio za mnom? Pa da, za mnom je i bilo, mi smo došli prvi na ta vrata. Ja sam tamo prvi bio. Ne, u gredu. Ali za mnom unutar te čeka ono crvena armija, brate. Slažem se, ne, čuto, da smo tenk imali. Mi nismo to ni hteli. Ali, čuto. Ali mora, kako bi rekao, malo se nese živine u igru, što je rekao Bajro Župić. Morate malo, bre, da osetite zatvor. Pa, gde ste bio to veče? Ja? Aha. Ja sam to veče bio u Beogradu. U Šapcu. Mislim, ja sam bio tu. Marko je bio, ja sam Marko. Druže, izvini, molim te, pa ja sam bio u Šapcu. Druže, ja ti kažem nešto. Ima peti trn. Biće toga još. Slažem se ja. Ali šta god da uradiš, bre, ne valja. Čekaj, samo ti kažem, Kulačine. Šta god da uradiš, ne valja. Ne, slažem se. Ideš mirno, što ideš mirno. Ideš malo oštrije, čekaj, što ideš oštrije, bro, ništa ne valja. Možda treba. Malo je bilo malo ljudi taj dan za tu akciju. Za tu akciju, to je prva stvar. Druga stvar, čuto, malo treba svi da oladite od tog Twittera
i da ukapirate... Ja nemam, ti ja na Twitteru nisam. Da malo dignete ruke, da ostavite... Ja ne znam šta se dešava na Twitteru. Ljudi troše energiju svađajući se sa avatarima na tom Twitteru. Znači, to zeznite pod broj. Pod broj dva. Vidi. A možda ti treba odiš malo od tog Twittera, druže. Vidi. Ja nisam na Twitteru, ti si na Twitteru. Pa vidio sam ima, ja sam te citirao kad sam te najavio. Mene nema na Twitteru. Ima, pokazuću. To je Lažni Ćuta. Lažni Ćuta. Možda ima Vlažni Ćuta. A da ti kažem, Ćuto. Vlažni Ćuta. Ćuto, ali ne. Ali morate preuzmeti odgovornost, a ne ona deca da budu uhapšena. I ti si lepo rekao o Vučiću. Mene hapsi. A ne tu decu. Koliko je te... Vi znate koliko još dece je ostalo u zatvoru? Vidi, da ti kažem... Iz opozicije. Da ti kažem nešto, druže. Koliko je dece ostalo još tamo? Da ti kažem nešto samo. To, kad nekom kažeš da treba preuzme odgovornost, to se kaže u jednini i onda kažeš ime i prezime. I pođeš od sebe. Znači, nije ovde nikom Bogom dan da bude junak ili da se plaši, što je jedno i drugo legitimno. Lako je reći, ajmo. I razumeš ljude kad se plaše, pa šta misliš u Rakiti od 200 stanovnika? Pa koliko je njih išlo da se krlja tamo sa policijom? Koliko je glasalo za Slobu? Vidi. Za Vučića sada. 10 ludaka ide na barikade, hapse ih, podmeću im bombe, mlate ih s bejzbol palicama. Normalno je da ove ostali ljudi sede i kažu, pa nije u prilici čoveka bre da ide da rizikuje život i život svoje porodice. Jeste, tako ali je, bre, da ste uhapšeni ti, Miki Aleksić, pa nije hteo da hapsi kad je takav. E, pa vi morate njega da isprozivate, da ga isprovozivate. Evo, ja stvarno mislim da on me razočarao duboko što me nije uhapsio. Ja želim, žudim da me hapsi. Kad god me hapsi, meni to prirodno stanje. Hapsili su me mnogo puta. Ne, ali to ti kažu. Ali neće onda hapsi nas. Neće da napravi žrtve od vas. Neće reći, razbežali se ko zečevi i onda hapsi decu. Drugo, nije to ni hapsio. Sećate Slobe? Slobe se znalo jasna pravila. Kad odeš na protest, dobiš... A ovaj sve nešto cinculira, ne sme nikog da bije, pokazuje svoje pravo lice samo za vreme korone, lockdown. Tad je pokazao... Tad je stvarno bilo... Jeste, tad je pokazao svoju prirodu. I sad je nešto bilo i tako, tek da se kaže... Ti kaže Belorusija, bre, ljudi. Ja nisam zadovoljan. Ja isto nisam zadovoljan, zato što su uglavnom se razvlačili i vukli one studente i vukli dole. Nije bilo prave... Šta mi možemo da kažemo, da poručimo ljudima koji očekaju reakciju... Nije, idemo na Magarić kuta. Šta možemo da kažemo građanima koji očekuju reakciju opozicije na izbornu krađu? Ništa. Biće toga još. Biće još krađa, krađa će se nastaviti. Što bi ti rekao, desit će se da bude sve brutalnije, a mi ćemo da nastavimo da se borimo svako sa sobom i svako i zajedno na svakom mestu gde se nastavi pljačka, ne samo izborna. Ovo je 208.000 izborna pljačka, da se razumemo. E, i sad da te pitam... I nemoj se pravimo blesavi. Okej, nećemo se pravimo blesavi. Biće prilike da se vidimo. Desi se nešto. Desi se nešto. Da li ti misliš da će posle protesta Srbije protiv nasilja i ovih protesta i štrajka glađu, da li ti očekuješ da će na prvom nekom protestu da bude i nekih drugih ljudi, a ne samo oni koje već viđaš mesecima i prepoznaješ? Ja pozivam te sve druge ljude da preuzmu i mikrofon, i inicijativu, i događaje da naprave, da ih ima svuda, da se bave politikom. Na bilo koji način. Pa kako kad niste hteli da date mikrofon Aleksandri Bulatović da drži govor? Ko mi nije teo da... Evo ga Marko, živ. Jer Aleksandra Bulatović je pričala da nisu hteli da ju daju mikrofon. Nije Ćuta učestvovao u tome do duše, ali organizatori nisu dali predstavnicima. Tu se pojavila neka gomila ljudi koji su bili da uzimaju mikrofon. Ja uopšte nisam učestvovao u tome, niti znam. Mnogi su se bunili što nisu dobili mikrofon. Ja znam, kad sam pravio protesta mnogo, ja sam dao mikrofon svakome. Moji protesti su trajali po 3 sata. Ja sam svima dao mikrofon. Ne, čudno je bilo, zato što nijedan predstavnik roditelja, da li iz Ribnikara, da li poginuli ili ranjene dece, nije govorio na tim protestima. A bili su protesti tim povodom. Tu je ispala neka frka, ja ne znam ko su ti ljudi bili. Ja tu znam da je samo ispala frka. Ma nebitno, ja sam znao da se to ispala neki pičvajz, da sad neku kosu ti ljudi, pa su se oni između sebe delili uštene, želim da ulazim u to. Kako bi ti rekao? Znači, svako ko hoće da govori, može da govori, mi prvi nismo, smo trebali da govorimo. Mi smo pogrešili što nismo govorili. Mi smo trebali se, da, ja hoću se obratim ljudima da im kažem dalje šta je plan. Šta je i kako, naravno. Kako bi ti rekao, mislim, ima tu dosta ljudi. Ajde, idemo na Magareći kutak, jer ajde, brate, uzbili smo.
Idemo na treći utakmicu. Da mu ga damo, mamo. Magreći kutak, 285. izdanje Dobar, loš, zao. Emisije pomirenja. S nama u studiju je Aleksandar Jovanović. I ujedinjenja. I ujedinjenja, na koje smo uvek pozivali. Ćuto, ajde da se malo unesemo i vedrine u ovaj. Da li ti znaš ko je najpopularniji Srbin u Kini? Pa Bata. Jovana, pusti da vidi. Pusti da vidi. Bata. Država nije igračka. U državi morate da znate šta su vam resursi, da ih vidite. Ja sagledavam ko su političari, ko su ljudi za budućnost, ko može negde u ovom segmentu da pomogne, ko može u drugom. Ja sam govorio nekim svojim političkim protivnicima, rekao sam im kad me pobedite ili u nekim neformalnim razgovorima koje smo imali, ja sam rekao, ljudi, ali vi morate da iskoristite moju popularnost sutradan. Ja ne mislim da se bavim diplomatijom ili ne znam čime, računam neke druge stvari u životu da radim, sicam politike, ali iskoristite jedan po dva put godišnje me pošaljete u Kinu ili u Emirate. Veoma sam popularan tamo. Drugačiji su odnosi u tim zemljama. Nikada nećete imati nekoga ko će da bude popularan koliko... Evo bre, čovjek je sit politike. On je Bogu hvala, dosta je bilo... Popularniji od Bati Živojinovića, kaže. Šokirano. To je, izvini, Vučić, ja to nisam znao, stvarno, toliko popularni, čak i od Bate popularni. Prave parizer s njegovim likom, od Kučića. Ja sam predložio njima da uvedu, pošto vole toliko Kineze, to su braća, oduševljeni, šta misle o tome da uvedu krivični zakon Kine, copy-paste ovdje u Srbiji? Šta se radi tamo sa ovim, kad se ovako pljačka, krade masovno? Sad sam bio za praznike u Boru. Vidi, druže, tamo za malu proneveru, za korupciju, zna se šta ti sledi. E, kolektivni ugovor. Da ne pričam dalje, misirac, razumeo si me. Ne, nego, hoću da kažem, ti to pričaš, izvini, ali oni delimično primenjuju određene kineske metode. Da, popularan bi ja bio, ja bi bio popularan u Kini, dajem dam svo srpsko zlato. Instalirali su kineske kamere, brate, suda po Srbiji. Izvini, ko... Mora se izboriš. Ne, replicirao sam mu. Nenade, ti si opet... Ne pričaš, misirac. Ti si opet hteo da pričaš doživljaj života, a ja sam samo replicirao da kod nas postoje kineski zakon. Kolektivnom ugovoru Ziđina u Boru. Tamo nemoj imaju pravo da zapošljavaju decu od 15 godina. Nije vreme za... A po našem zakonu ne možeš to da radiš. 16 godina mora. Ne, 15 godina pišu kolektivnom ugovoru Ziđina. Šta ti imaš protiv razvoja ove zemlje? Vidi, bio bi ja popularan tamo da dam Kinezima svo zlato i bakar da ga eksploatišu brzinom svetlosti. Ti ne možeš zamisliti. Bio bi ja zadovoljan da sam Putin, da dam srpski gas i naftu. Bio bi zadovoljan Vučićem i također bio zadovoljan da sam na mestu Rio Tinta i tog zapadnog lobija da dam sav srpski litijum njima na eksploataciju. Pa ko ne bi bio zadovoljan takvim Vučićem? Pa dobro, ali mi moramo da gradimo popularan... autoputeve i nacionalne stadione. Ne možemo mi da ulažemo u litijum. Evo, hvalio se kako će da otvara rudnik zlata, ne znajući šta se sve koristi u... u proceduri ono vađenja zlata koji su to otrovi. E, Ćuto, ovo sad... Pozovete vi ovde u emisiju Safeta Pavlovića, predsjednika opštine Žakubica. Više glasnika javne kuće. To je egzotičan jedan lik. To je za Jovanu Jeremić. Samo mora da ima... Ne. To je za Jovanu Jeremić. Klopio bi se on jako lepo. On bi, ako s njim fino, on bi došao. Duše, mora imaš pancir, druže, kad dođeš s njim. Budiš li ga počeo povedati, taj kad te dovati, na šta radi taj? Odvede u kazino, premlati kopsa i baci napolje na ulicu. Budeš li nešto napisao protiv njega na fejsu? Protiv rudnika zlata koji hoće da uvede taj Vučić priča. U Žagubici dole od gore Homolje Dandi. Zaboli su preko 1000 sondi. Mi se nalazimo u zemlji, na zemlji, gde ne znam što bi je zvali država. Ovo je prostor gde su oni napipali sve što je ispod zemlje i što je iznad zemlje i sve će da posisaju. I to nas čeka dalje, drugari. Nas čeka ovde, ponovo ćemo se viđati i na Kablaru i po Rakiti i na Ibru i na Sajmu. Evo jedna... Samo pitamo ljude koji gledaju, nas čeka sad Sajam. Neće proći mnogo vremena, pojavit će se bageri na Sajmu. Čemu to pustimo, to ruše. Pa nego šta ćete? A šta je bilo s mostom? Kad ću to, ja sam mislio, očekivao sam za novu godinu, toliko su stavili vatrometa. Sve. Kad će možda srušiti? Sve će da napadnu. Samo je pitanje kakav će otpor da nađe. Evo jedna tema koja možda je tebi bliski od svega ovoga.
a to je, a to je paljenje badnjaka. Bogom bi se potrudili da dobiti. Izvinjavam se, unošenje badnjaka. Unošenje! Namerno nisam hteo da pustim ono sa klise pali i tako dalje. Pali se nešto drugo, pale da. Se kuće Lomače. Komunjarskih jataka. Zna se šta se pali. Čuto, je li u redu isteći ovakav hrast da bi... Mali ovo hrast. Ono je plata što ga Vesić isekao na kališ. To je ono što ostalo od njega. Mali hrast! Ovo, je, ovo, je, ovo, je, ovo ti je ono i aluzija na onu šljivu pod kojoj ćemo svi iz Srbije Grančic. Jednog dana. Da. Jer ovde su svi ovdje došli. Oni opušteni skroz breki, pa njima super. Znaš ko je tu sve? Pa, nemam naočare, nisam vidio. Pa dobro, standardno prva postava. Ovaj Mandić iz Crne Gore, Pupovac iz Hrvatske i ovaj jedan iz Sakosova. Eto, stali svi Srbi pod jedan banjak. Pod jedan banjak. Za sve podsjeća na sreću. Je. Dakle, da. E, a šta kažeš za ove lomače po klisi to? Kažu, nisu to lomače, to je badnjak, brate, ono stvarno nije... Pa ne znam, vole ljudi da pale ovde po Srbiji, kontejner kad vide ljudi odmah zapale. I vole sena da pale pored puteva, ovde se pali, mislim, mi volimo da palimo. Moram da primetim da je Srpska pravoslavna crkva na Banje Veče izdala saopštenje kad su primetili dakle, da se od pet popodne čiste smrklo pale lomače u visini petospratnica. Rekli su ljudi, znači, crkva zabranjuje paljenje ritualnih lomača, paljenje banjaka nije u crkvenim običajima i onda su ovi prešli na paljenje baklji. Baklji, da. Navijački. Vidiš, ovaj prvi put da čujem da se Vidović ovaj pozitivno izražava u odnosu na Srpsku pravoslavnu crkvu. Ja! Ovo je, vernik, bre, pazi, sledeći, ja sam veći vernik od patrijarha! Sledeći put, kao nam pravimo u manastiru prilog sa Vidojkom. Nisi svestan! Da, da, da. Ja sam ogorčen samo na visoko sveštenstvo. Kada smo prvi put u emisiji pustili čoveka koga ćeš sada da vidiš, sećam se gostin bio Vladeta Janković i rekao, a ovo ljudi, ovaj je spreman da ubije. Ajmo da vidimo šta je taj čovjek poručio svojim političkim protivnicima. Mora da je neki strašan čovjek. Nemoj da ulaziš tamo gde možeš da dobiješ odgovor koji ti se neće svidjeti. I tu ću da se zaustavim. Ništa više neću da pričam. Da je pametan, dva put bi razmislio. Pošto nije, upalit će se koliko večeras i počet će da lupeta gluposti, a onda ono što je rekao Zlatan, ako hoćeš da se igraš s vatrom, dobit ćeš vatru. Apropo neuspele kupovine mandata u Kraljevu. Da, Čiča Gliša. Da. Preti. On je toliko strašan da je morao da ispadne manje strašan tako što se oblači ali, kao kondukter i imao frizuricu. On je manje strašan. Vidi, nemoj se zezate, rekao mi čovek lepo, nemoj se igrate s vatrom, ljudi. Ako si igraš s vatrom, dobit ćeš to si zaslužio. Da, pohvalimo grupu građana iz Smedereva, koja se prodala, dakle, u Smederevu sada SNS. I u njegu ovaj nosilac liste opozicijalne. A i u Topoli. Da. Svude, osim evo ovde... Eto, čistija pobjeda, nikad čistija pobjeda. Mogu ja da zamolim nešto? Sigurno će doći do njega, ovog Jovanova. Ja molim Vučića da ga ne menja. Znači, ja sam emotivno vezan za tog čoveka da ostane i dalje šef poslaničkog kluba. Jer ako to bude uradio, ja ću napravim protest da Jovanov ostane na mestu šefa poslaničkog kluba. I Orlić za predsjednika Skupštine. Orlić kaže da neće biti. Neće. A nema veze.
ovaj, ma nebitno. Neće manju budalu. Ali Jovanova, ako možda mi ostavi, jer ja sam tog čoveka stvarno nekako vezan. Ana Brnabić bude predsjednik skupštine. Ana Brnabić, a Vulin premijer. A Vulin premijer. Samo to još nije bio. Ne može, čovjek je senator u drugoj državi. Baš mi žao. I ostavili smo za kraj jednu priču o tome da sa tobom završimo u jednom svečarskom raspoloženju. Završite sa mnom jednom. Ne znam, ne, nikada. Mi se tebe nikad nismo odrekli da se to zna evo, u javnosti. Ali hoću da, ne znam koliko si sad, zato što si bio opterećen ovom pričom oko posle izborne krađe, koliko si imao priliku da proslaviš pobedu Srbije nad Kosovom kad su u pitanju saobraćajne tablice. Mm-hmm. I s tim u vezi želimo da ti pustimo snimak jednog čoveka. Je li obeleženo to neko? Ovo je obeleženo kako treba. Mm-hmm. I jedan čovjek sa Kosova koji je bio spreman ko Dačić ruku na panj da stavi, da će to neki čovjek da sredi i da kosovske tablice nikada neće proći na Kosovo. Među srpskom stanovništvu. Kako ćete postupiti s obzirom da su vaše tablice sa oznakom KM ukoliko budete morali da pređete na tablice sa RKS? Nikad. Nikad. Gradaši Milunović, lepo se viš. Kako vidite rješenje ovog problema? Šta očekujete? Sve će to naš predsjednik da reši. Srećan put. Hvala. Umeđu vremenu stavio i kosovske tablice. Umeđu vremenu predsjednik je odlepio. Prvo je zalepio, a sad je odlepio. I bili smo na Kosovu sad skoro. Dole. Ta tuga jedna, to što se radi dole, to što je ostalo dole ljudi na severu, dole tek je katastrofa. To je tragedija jedna, tek kad dođeš dole shvatiš da prosto oni nemaju koga drugog osim Vučića. I sad šta god da njima uradi, oni su već u toj fazi. Šta god uradi, on kaže, pa dobro, šta sad? Kako ceniš ti do juče barikade, gori barikade, ne daj, drži, ne daj rat, da. Diži avione, diži vojsku i zbog tablica i sad nikom ništa. I kad on vidi da to možda prođe, a prolazi mu stalno, da možda u stvari radi šta god hoće, jer nema više problem sa ljudima koji imaju više uopšte nagon za preživljavanje. Ne mislim samo na Srbe na Kosovu. Mislim na pola stanovništva kome je on ubio bukvalno nagon za preživljavanjem. Dovoljno je to da mu daš tu platu od 50.000 ako radi u javnom sektoru i da sam kao ono Pavlovljev pas već reaguje na sve, da mu ne padne na pamet da se nešto buni jer zna da će dobiti otkaz. Ako krene nešto dalje da se buni, zna da će biti hapšen. Zna da će žena da mu dobije otkaz, ostavit ćete na ulici i tako dalje i to mu se može. Tako da on prosto od polovine ovog društva ovdje napravio bukvalno neke biljke koje nemaju nikakav motiv da se bune u Radić šta god, evo to ovaj jedan od njih. Taj što se dojuče busao da ne da i da će Vučić da reši, evo sad mu je rešio, odlepio i vozi se i dalje, život mora da se nastavi dalje. I prosto pored nas svih mi se ovdje bavimo stalno Vučićem. Zamisli kad bi 24 sata bilo ono zabranjeno da se izgovori reč Aleksandar Vučić. Koliko puta dnevno izgovorimo mi tu reč? Ja uglavnom koristim neke druge pojmove. Žvalavi, psiho, je li život, to računaš? Život i biranim rečima, naravno. Tako je, kao i obično. Život prolazi negde daleko. Gledaš ove klinice, što se oni sad ne bude na fakultetima? Opet se vraćamo na Slobino vreme. Pa da je to isto, da su to ta ista deca. Da su to ti, da smo mi isti, ti oni iz 90. Da su išli u vojsku. Sad bi svaki fakultet bio ključ pod bravo i unutra pobuna, druže. Tako je. To bi bilo. I sada ja ne prozivam nikom, jer ovdje se sve svodi na, znaš, kad si nezadovoljan, neko nađeš da je kriv. Mislim, kako bi ti rekao, ja da sam profesor, ja bi se popao na tu klupu i rekao, ajmo za početak, 2 sata obustava nastave. Ali nisam. Ali ne mogu da krivim one koji to ne rade. Da se razumemo. Ili da sam student, prosto, otišao bi od fakulteta nismo, do fakulteta. Ta deca ne znaju za nešto bolje. I šta ga briga, on gleda sebe tu da završi školu. Prekine predavanje. Pa neće da prekine predavanje. Podrži govor kolegama. Neće da prekine predavanje zato što nema motiv. Zato što ne zna da postoji bolje nešto. Da on je odrasto, rodio se u ovoj pljački, otimačini i užasu. I prosto nije motivisan, nema motiv. I sad daj ga ti motiviš. Šta ste li očekivali od mene? Dođi, moramo se izljubiti 3 puta. Evo, ovo je dezinfikovan. Dođi, bre! Tako. Ajde. Tako. Hvala, druže. Hvala ti što si bio naš gost.
Dragi gledalci, bilo je ovo 285. izdanje emisije Dobar loš zao. Srećna srpska nova godina. Hristos se rodi i srećan dan Republike Srpske. Emisija i dalje pod zaštitom Međunarodnog PEN centra. Vidimo se sledeće srede u isto vreme u post-novogodišnjoj depresiji. Sreda, 8 sati uveče, Nova RS i YouTube. Nenade, molite, samo jedan uvod za ovo što ćemo da gledamo. Pa ne, uvod je taj što si ti meni pokvario početak emisije. Ja nisam hteo da čestitam ništa, zato što je ovo u stvari čestitka i ovo je pravi način da se čestita Božić. Ko ovo čestitka? Ovo autorka? Autorka čestitka. Autorka ovog... Ne, nepoznata neka žena. Jesi siguran? Da, meni nije poznata. Ja ne znamo kako. Ja sam mislio da je ovo autorka hita Veseli se srpski izrode. E pa ne znam, to ne znam. To ne znam da li jeste. E pa ali proverite, hoću da dragi kažem da nemojte nikada da klonete duhom kao što ste čuli od kao naše Ćute. Kao Ćuta što je klonuo. Kao ja što se klonuo. Desit će ja se ovdje mnogo toga. Ćuta je kljoknuo, a mi ućutati nećemo i vidjet ćemo se ponovo za 7 dana. Kakav si misirac, vidi ga kako je. Laku noć. Braćo i sestre Srbi, braćo i sestre Rusi, pravoslavni care Putine, na zdravlje badnji dan i sjutrašnji Božić. Mir Božji, Hristo se rodi. Te uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fejk goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći...